I evo nas, ljudi moji, u novom klipu. Danas oremo sa 558-icom na jednoj malo drugačijoj mapi. Do sada nisam igrao na ovoj mapi, bit će link u deskripciji. To na početku da vam kažem. Ovdje imamo, znači, IMT plug 756. Naravno imamo 558-icu. I sada ćemo lagano da krenemo, znači da odemo do njive i da krenemo da oremo. E tako. I sada lagano skrećemo desno i idemo na njivu. Ova mapa mi se izuzetno sviđa pošto ima ovakav teren, znači malo je nepristupačan. Onako, vidite i sami kako izgleda. Vjerojatno će i nekome od vas da se dopadne ova mapa. Pa eto, prilike, imate link u deskripciji, možete samo da downloadujete i da igrate i uživate u ovoj mapi. Što se tiče njive, njiva je nešto malo veća, možda za ove mašine, za 558-icu. Ali mi ćemo otprilike da oremo sada, op, ne na ovu njivu, ne ovdje, nego ovu ispred. Evo sad ćemo da skrenemo. Evo gdje ćemo sada, ajmo od ozdo da krenemo, ili da krenemo od sredine. Aha, dole je dosta nezgodno za oranje. Ajde, krenut ću ovako tu negdje od polovine. Ova njiva je spremljena, znači ono odrađena, ali ja hoću eto da snimim malo oranje na ovoj njivi. U stvari, na ovoj mapi, da. Njiva toliko nije ni bitna u kojem je stanju, znači nisam mogao da nađem njivu koja je prazna, koja je spremna za oranje, pošto nisam igrao na ovoj mapi do sada i nisam ništa, nijednu vršu radio, niti bilo šta. Tako da, a htio sam da snimim sa 558-icu, znači i oranje. Evo sad ćemo ovako. Idemo sada na gore. Ovdje ne bi bilo loše kada bi dodali čak i pomoć, znači da neko pomogne. Recimo da stavimo, ne znam ni ja, još jednu 558-icu ili čak, zašto da ne, i neki drugi traktor. Ali nećemo to, nije nam toliko bitno, znači sada ćemo malo samo onako da zaoremo, nećemo čak ni cijelu njivu da pooremo. Jer ima dosta, kao što kažem, velika je njiva. I onda nema potrebe da ja cijelu sad, ne znam, ja orem. Tako da nećemo. Sada, ako ne zaboravim, ostavit ću znači i linkove ovih modova. Tako da ako se nekome dopadnu, može da downloaduje kao i mapu. Ja mislim da je to najbitnija informacija za vas, zato i pričam sve to. Live, što se tiče live-a, znači bit će i danas, ja mislim. Trebalo bi da bude, pošto je to, zašto da ne. Sinoć mi se dosta svidjelo koliko ste podržali, znači veliki broj vas je bio na live-u. Tako da, hvala vam i bit će i danas live-a. To mogu da vam kažem. 558-ica dosta dobro ore. Znači, evo koliko smo već poorali, dosta brzo i efikasno. Znači, čak možemo možda i brže malo da idemo. Ne orem ja sada pravilno, to znate i vi. Znači, orem samo onako, tek tako da
da oremo. Trebao sam, ako hoću, znači da radim pravilno, ajde sada ćemo tako, znači sada ću da pređem ovamo desno i onda da krenem na gore kako ide i opet ću se vratiti od ozgo na dole, kao što sada idem. Znači može na dva načina da se ore, kao što znate, vi što igrate farming, može da se ore ovako, može da se krene od ćoškova, znači nije bitno toliko. Uglavnom, meni je čak možda i bolje da orem sa krajeva, jer prosto ne možete da, kada podelite njivu, onda može da se desi čak da sa jedne strane pre završite nego sa druge. I onda je to možda čak i lošija varijanta, ali ne znam šta da vam kažem. Ovako ćemo mi, znači kako treba. Ovako oru neki ljudi u real life-u. Znači ima dve varijante, opet ponavljam. 5-5-osmica izuzetno lepo ima usklađene ove točkove. Izuzetno se lepo kreće dok ide, i sporo i brzo. Ovaj plug isto lepo se ponaša dok se ore sa njime, dok se radi sa njime. Znači sve najbolje za ove modove. I mapa je odlična i to mi se dopada. Naravno ostavite vi komentare koliko se vama dopada ova mapa i sve ostalo, znači sve što vas zanima pitajte. Tako da, eto. I ako neko u potrebi, znači ako se nekome dopadne ovaj mod ili mapa, neka ostavi to u komentaru da znam da se nekome uopšte i dopala ova mapa i ovo što ja sada radim. Udario sam u drvo. Jedina mana ovih njiva je što ima ovo drveće i blizu je dosta, znači dosta zna da bude zeznuto. Možda čak i jedini problem na ovoj mapi. Mislim, nije to problem, to je već tako su napravljene mape, mada tako i postoje njive, znači ima, znači to je pravljeno po real life-u, tako viđao sam da ima i ove ograde kao od ovih, bre, kako se zove ovo, neka trava nešto, nemam pojma. 5-5-osmica, 5-5-osmica, 5-5-osmica. Mašina. Evo ovako jedna sličica. Juče smo orali u live-u, znači sa velikom mehanizacijom, danas sam uzeo 5-5-osmicu i počeo da orem opet. Nemojte da zamerite što opet orem ili što opet radimo oranje, znači eto, bit će i tanjiranje i bit će svega i setve, samo vi uživajte i pratite kanal i vidjet ćete sve. Lepo ostaje ova prašina, znači sve je lepo odrađeno. Jedino što možda treba da se primeni na ovim novim mapama, da upadne točak do korete, znači da ode u brazdu i onda lepo da radite, kao što je znalo na 5-5, na ovoj, pazi meni 5-5-osmici, na 2015 farmingu. Znači tamo smo mogli lagano da oremo i da nam točak ostaje u brazdi, da ide brazdom. To je bilo na UTH mapi, ja mislim da je moglo.
nisam siguran. Možda čak i ako se neka UTH mapa opet pojavi, možda bude to ono vrh gde će moći sve to da se radi i jedva čekam da vidim takvu neku mapu gde može to čak da ode u brazdu. Evo ga. Ovde čak možemo da stavimo i krompire. Znači, krompiri mogu ovde da rade izuzetno dobro. Kad smo već poorali njivu, zašto da ne? Možemo recimo sa 590 da sejemo ovde krompire, što je izuzetno veliki traktor i moći će lepo da odradi ovu njivu. Znači, lagano gazimo. Uključio sam sada vuče i uključio sam umeđu vremenu i radio, naravno. Ali dobro, nije opasno. Šta sam ja sad krenuo da orem? Evo ga. Lagano i profesionalno oremo sa dvoobraznim plugom, samo tako, znači gazimo. Samo tako to srce želi, samo tako to me veseli. Evo, možemo i rotaciju malo da uključimo, da žmirka napred. Opala. Nećemo do kraja. Ljudi, evo, izorali smo jedan deo njive. Za ostatak ću se ja pobrinuti kad tad. Znači, neću da smaram više sa oranjem. Eto, orali smo malo sa 5.5.8. Probao sam da vidim kako to ide sa 5.5.8. Znači, ono, izuzetno dobro. Isključimo ovu rotaciju. Idemo lagano sa njive i idemo na farmu. Stvari, nećemo na farmu. Vratit ću se na ono mesto odakle sam i krenuo. Znači, tu ćemo završiti klip. Ovdje imamo ovo žbunje i sve i svašta. Znači, izuzetno mi se ovo dopada. Bolji put do njive nisam video do sada. Znači, to mi se dopada. Ajmo ovako. Čekaj, idemo na neku sličicu ako može. Čekaj, ajde ga pomerimo još gore.
valja ovdje. Ajde, idemo ovako nekako. Evo ovdje. Ovdje je lepo da se slikamo. Evo ga. Vidite vi to. 5-5 osmica u akciji. Ljudi, šta vam kažem? To je bilo to za ovaj klip. Ako vam se dopao, ostavite like i sub. Naravno, bacite share drugarima ili negdje na nekim grupama, bilo gdje. Vidimo se i ostavite neki znak podrške. Ćao, do sljedećeg klipa ili streama. Vidimo se.